Najveći gastronomski karavan na Balkanu posetiće 20 gradova širom Srbije. Reč je o dobro poznatoj manifestaciji Izađi mi na teglu. Ljiljana Vukotić, organizator karavana, je naša gošća. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Dakle, 9. sezona najvećeg gastronomskog karavana na Balkanu, slobodno tako možemo da kažemo. Šta je obeležilo prethodnih 8 i da li se nešto umeđu vremenu menjalo? Prethodnih 8 su bile zaista sjajne, ali ja očekujem od ove 9. da bude bolja od ostalih. Naravno, mi se uvijek trudimo da nešto novo donesemo, da oplemenimo malo i same događaje, a i čitavu poentu naše priče, pošto ona krenula onako kao potraga za najboljim ajvarom, ali se proširila u mnogo više od toga. Svakako, Ajvar je jedan od najboljih brendova naše zemlje. Izuzetno je ukusan. Šta smo u proteklih 8 godina sve saznali, otkrili, naučili o njemu? Pa ja sam, lično sam dosta toga saznala. Postoji toliko načina pripreme, na primjer, da ne biste verovali, toliko nekih tajnih sastojaka koji ga čine drugačijim za tu malu nijansu koja ga izdvaja. I prosto naš žiri je rekao više puta da su naši takmičari stvarno veliki majstori, veliki kulinari, ako im to možda nije profesija. Svi oni umeju da naprave od sasvim istih sastojaka neverovatno potpuno drugačiji ajvar. I ja mislim da je zato on toliko sjajan proizvod i zaista mislim da nas predstavlja na pravi način. Svaka domaćica definitivno ima svoju tajnu. Odakle ove godine počinje vaše putovanje i zbog čega? Naše putovanje počinje ovaj put iz opštine Kula. U pitanju je malo mesto Ruski Krstur, a odabrali smo ga zato što oni imaju već svoju tradicionalnu manifestaciju Dani paprike, koja je to simbolično lep početak i za nas. I počinjemo dakle odatle već sutra, 20. avgusta, i nadam se samo da će mikroprognoza ipak malo da nas posluži koliko toliko. Da će nas ti sivi oblaci malo zaobići, da ćemo imati eto sreće u tom smislu i da ćemo uspeti da nastavimo eto uspešno naše putovanje i kroz ostalih 20 gradova koje nas čekaju. Gde ćete sve biti? Ja bih izdvojila Požarevac kao sledeći grad, Kruševac kao fantastičnog domaćina koji nas uvek iznenadi, kako takmičari koji učestvuju, tako i sami organizatori iz lokalne turističke organizacije. Naravno, bit ćemo i na jugu Srbije, Brestovac u okolini Leskovca. Moći ćemo da se vidimo i u Zrenjaninu, u Kikindi, dakle u svim krajevima Srbije, da sad ne nabrajam, ali na našoj Instagram stranici Izađi mi na teglu može se videti kompletan spisak gradova, objavljivat ćemo kako koji bude dolazio i naravno oni koji nas sada gledaju, a koji misle da imaju dobar recept, mogu da se prijave i dalje. I dalje prijavljaju to. I dalje mogu da se prijave, i jako je ostalo po koje mesto, ali mislim da je 10 dana pred događaj ipak sasvim dovoljno da se u gradu u kojoj se nalaze mogu prijaviti. Koliko dugo traje čitav karavan? Više od 2 meseca. Više od 2 meseca. I vi ćete biti u svim tim mestima i probati svaki ajvar. Ja ne, stvarno ne. Ja sam pokušala ranije godina da to radim, ali prosto zasiti se čovjek i onda prosto ne možete ni da ocenite koji je najbolji na kraju, mada ne ocenjujem ga ja na kraju dana, ali ga zaista volim i cenim kao jedan od naših najboljih domaćih proizvoda i mislim da će takvi biti i ove godine. Koliko kilometara u proseku tokom jedne sezone obiđe ovaj karavan? Mislim da ne biste verovali, ali to je negde oko 20.000 kilometara, što znači da smo mi do sada, u proteklih naših 8 sezona, obišli otprilike oko 3 obima zemaljske kugle. Nismo se umorili, i dalje smo entuzijasti i dalje možemo, a za 10. godinu spremamo toliko nekih lepih iznenađenja o kojem ću naravno neki drugi put. Finalni karavana je u Beogradu. Kako ste ga osmislili? Da, finale okuplja sve pobednike na jednom mestu koji još jednom, da kažem, ukrštaju varjače i svoje tajne recepte u tom cilju da osvoje titulu kralja ili kraljica ajvara, kako mi volimo da ih zovemo. I oni se zaista krunišu na kraju i dobijaju lepe nagrade. A mi smo ga osmislili vrlo interaktivno, vrlo sadržajno i zabavno, kako za takmičare, tako i za posetioce. Pa će naši učesnici, pored toga što će spremati ajvar, moći da učestvuju u raznim nekim igrama koje su takođe nagradnog karaktera, da ih malo podstaknemo da mogu da izguraju taj dan, jer ipak to dosta traje. Svi koji spremaju ajvar znaju koliko je to zahtevan proces, koliko treba ljubavi i strpljenja da se uloži, da bi na kraju taj proizvod zaista bio srpski kavijer. I mi svakako s puno ljubavi, ali ne sa tako dovoljno strpljenja, volimo i da jedemo isti taj ajvar. Da se osvrnemo na dosadašnje pobednike, kako su oni
unovčili nagrade koje su osvojili? Da li su neki od njih ušli u masovniju proizvodnju? Veoma smo ponosni na naše pobednike, ali ne samo na pobednike, nego oni koji su ostvarili i prosto dobar plasman u kvalifikacijnom delu. Za njih se vrlo lako čuje. Oni su, mnogi od njih, čak 30 do 40 domaćinstava za koje mi znamo je pokrenulo sobstvenu masovniju proizvodnju i to vrlo upotpunjuje njihov kućni budžet. Mnogi su zadržali svoje sadašnje zanimanje, ali su se prosto rešili da dopune svojom veštinom koja je zaista sjajna, svoj budžet tako što će praviti i ajvar za svoj kraj, a i mnogo šire od svog kraja. I evo da kažemo, kada je reč o takmičarima, kažu da oni mogu bukvalno da dođu sa rukama u džepovima zato što im organizatori sve što je potrebno obezbeđuju. O čemu je konkretno reč? Reč je o tome da mi zaista tako smo i počeli. Gde smo da napravimo neku manifestaciju koja ne zahteva kotizaciju, gde možeš da dođeš, da se prijaviš i još da te sve čeka na licu mesta. To smo naravno uspjeli uz pomoć naših sponzora i partnera i ove godine nas podržava i Ministarstvo turizma kao takvo. I zaista svima hvala na toj pomoći jer bez sponzora i institucija ne bi bilo toga, ali mi obezbeđujemo i papriku, i drva, i soj, i šećer, ulje, sirće, znači sve osnovne sirovine, da kažem, i Smederevac, onaj čuveni šporet na drva na kojem su ostalom najbolje pravi ajvar i naravno takmičarski štand za naše učesnike. Oni treba da oforme svoju ekipu, koja 3 do 4 člana je optimalno, i da dođu sa svojim priborom za pripremu i naravno svojim tajnim sastojcima i tajnim receptom. E pa kada smo baš kod tajni, da kažemo da se nadamo da ste u proteklih 8 godina probali sve pobedničke ajvare, pa u čemu je njihova tajna? Da li možete da nam otkrijete? Ja sam probala i upravo negde je tajna onome što smo pomenuli i malo pre u razgovoru, u tom strpljenju i ljubavi koja je uložena u sam proces. Jer on dugo traje ukoliko se ne posvetite svakom procesu pojedinačno, a ima ih 3-4 u nizu, onda taj ajvar ne može biti toliko dobar i naravno zavisi od sirovine koja se koristi. To su mi rekli domaćice. Mora da se koristi ona paprika sa visokim procentom suve materije, a to je ova kurtovka koja se nalazi ovde kod nas na stolu. I najbolji ajvar je, kažu, samo od čiste paprike. Samo od čiste. Dakle, umeće je vrlo bitno, jer prosto od jednog, odnosno od dva sastojka da napravite nešto što je tako savršeno, mislim da je umetnost potrebna. Ljiljana, mnogo vam hvala na razgovoru i gostovanju u jutrenjem programu. Hvala vama. Sa nama ovoga jutra bila je Ljiljana Vukotić, organizator karavana. Izađi mi na teglu.